Ne, jer mi kažemo, to nije dovoljno. Te jedni kažu, dosta je, mi kažemo još. Te jedni kažu, malo je, mi kažemo, nije ga trebalo ni biti. Jer ja vas pitam, ima li veće laži od smeha? Ima li većeg licemerja od jauka? Do sad je svet počivao na onom što oko gleda, ali od sada dobro načuljite uši, jer kada naša pravda uzme reč, mnogi će zanemeti. Učutaće misao pred delom, stupnuće moć pred odlučnošću, snaga pred požrtvovanošću. Mi nismo došli da pozivamo na humanost prema izrabljivanima i na milost ka namučenima, već smo došli da rasplamsamo njihov bes. Mi ćemo biti gori prema žrtvama nego prema zločincima. Tamo gde silnik uzima parče hleba, mi ćemo oteti čašu vode. Napravit ćemo takvu oluju koja će probuditi najdublje spavače. Obojit ćemo vode crvenilom koje će i slepci videti. Sve dok poraženi ne vaskrsnu i bogalji ne ustanu u borbu za novo društvo. Društvo koje će privući svakog u svoje grudi, kao majka čedo, i nikada ga neće pustiti. Da li ste vi drugi? Drugi? Da, drugi. Ne znam. Ne znam na koje drugi misliš. Na one koji ne uzimaju delo. Delo? Danas je teško raditi bilo šta sa nečim što je već izdelio. To su mašinski delovi. Fabrika u kojoj radimo proizvodi. A čemu služi ti delo? Za veš mašinu. Znate, nama su plate male. Pa onda svi kradu delove da bi ih prodavali na crnom tržištu. A kako ih iznosi? Iznose ih po rukavima, čarapama, gaćama. Koliko vredi ti delovi na crnom tržištu? Ne znam, malo. Ali to sad nije bitno. Mene interesuju drugi, znate li da ih pogledati. A te drugi tražiš? E pa nisam ti ja od tih. Nego, reci mi, koliko je moguće dnevno izneti tih delova, da li je potrebno da se podmite čuvari? Gospodine, nisam došao da razrađujem planove u ključari. Mene interesuju drugi. Znate li mi drugu reći? Onako, gospodine, ako želite da vam učinimo uslugu, morate i vi meni da učinite jedan. Dakle, koliko se dnevno iznosi delova iz fabrike? 1 ili 2, ako ste sami u poslu. A ako imate dogovor sa čuvarima, možete i manju torbu delova da iznesete. Slabavajte. Onda, gde su drugi? Drugi. Čuo sam da u onoj šupi tamo žive neki ljudi. Vidi, pogledaj, možda su oni drugi. Možda? Pa da, možda. Otkud ja znam? I šta meni briga za drugi? Pa rekli ste da znate. Zato sam vam i oddao informacije o krijumčarenju u fabrici. Jake informacije. Gaci čarap. To sam znao i bez tebe. Mnogo si ti najbolji.
nas često nazivaju drugima i onima. Izvinite, nismo se razumeli, nisam na to mislio. A ko ste vi, šta hoćete? Ja sam radnik u fabrici, tražim neke druge ljudi. Čime se vi bavite? Nezaposleni ste. A ko su ti drugi ljudi? To su oni koji će odoliti iskušenju da ukradu i koji će promeniti stvari. Da ukradu šta? I promene šta? Da ne ukradu ništa, a da promene sve. A ti drugi, nema takvih ovdje. Mi jedva preživljavamo i nemamo uslova da budemo drugi. Znate li možda gde ih mogu naći? Ne znam. Idite do crkve ili neke banke. Oni imaju dovoljno novca i pameti da bi bili drugi. Mada bih vam ja preporučio da prestanete da ih tražite, da čuvate ono što imate i uzmete ono što možete. A kada se oni pojave, ti drugi, oni će već znati kako da slijede stvari. Da je neko od nas radi u fabrici. Malo po malo i mi bismo se ostali ubacili. Ovako, beda. A za neke i posao malo. Dobar dan. Bogom pomognao. Vi ste službeni. Da, vama na usluzi. Tražim drugi. Niste li vi jedan od njih? Gospodine, mi možemo da budemo što god vi želite i naša fundacija može obezbediti sve što hoćete. Ne razumijem. Ni ja, gospodine, ali to sad nije važno. Važno je da verujete. Da, gospodine, važno je da verujete, mi ćemo vas voditi do vaših najvećih snova. Da verujem u šta? U nas, naravno. Znam ja šta vi hoćete. Vi tražite one što će utvrditi principe. One što se ubijaju za zakone, za ideje, za apstrakciju. Da, gospodine, za apstrakciju, ali oni greše. Jako, jako greše. Jer razmislite. Koji princip priznaje dušu? Koji princip uvažava našu krv, naše ljudske, životinske nagone? Gde je čovek u zakonu? Gde je čovek u toj hrpi odredbi i brojki, čovek od krvi i mesa? Njih prave bezdušni stvorovi kojima je važnije čistoti ideje žive ljudske sudbine. Bezdušni stvorovi koji žive u apstrakcijama i ne poznaju male ljudske ludosti, njihovu slast, koji ne poznaju žitke, pračice, obilaznice slobode da se one izaberu. Zar svodi ste tako? Da, gospodine, takvi još gori. To nisu ljudi, to su cifre. To su prazne reči koje ne osjećaju suze osuđenog dneva osvetnika, laž zaljubljenog. Cifre koje ne vide strasti i afekte okrivljenih. I mi nikada nećemo dozvoliti tim utvarama da zagospodare našim svetom. Ipak bih volao da ih vidim i sam se uverim u vaše reči. Vi ne verujete? Da, verujem, ali sam ipak radoznao. Kako želite. Ali zapamtite, ko jedno duguje sa drugim, on nikad neće moći da postane miljenik naših fundacija. Još nešto bih vas pitao. Da li vi vršite službu za crkvu ili za banku? Zar tu postoji razlika? Svi mi radimo za nekog kog nikad nismo videli, ali verujemo da on postoji svakog dana i gledamo njegove dela. Okrenite se, čoveče, sve što je stvoreno i dešava se oko nas, njegovo je delo, zvao to bankom ili crkvom. Vi znate gde su drugi? Videli ste ih? Bože, sačuvaj. Znate li barem na koju stranu treba da ih traži? Na istoku ili na zapadu? Gospodine, vi njih ne interesujete. Za njih vi ste samo još jedan broj, još jedna tačka u koordinatnom sistemu. Ali mi vam možemo pružiti sve. Mi vas razumemo vaš um i vaše telo. Za nas vi niste samo još jedan broj, vi ste živi bići i mi se trudimo da ugodimo vašim potrebama. Vašim stvarnim, autentičnim potrebama. A ostali? I ostali, zar ne vidite? Svi se bore, trude, neki su tu trci brži, neki spori, neki jači, neki slabi, ali se svi snalaze kako uvijek pobeđuju. Toliko sjajnih pobjeda, toliko triumfa, toliko nasmejanih. Ne znam, reći ćete da dok jedan pobeđuje, ostali gube, ali niste u pravu, jer pogledajte. Vidite kako i oni slave zajedno sa pobednikom, njegov osmeh, sva ta raskoš, što ih vuče, uvlačuju taj spektakl i oni se raduju. Da pogledajte, zar nisu i oni srećni? Ali njihovi problemi ostaju. Ali to ne znači da nisu srećni. Hajde da igramo sa njima. Dođite da osjetimo tu eksploziju života i lepote, osmeha i bratstva. Zašto brinuti o problemima onih koji sami za njih ne brinu? To su sve prividi, iluzije. Naprotiv, stvari su. Ili barem stvari ne mogu biti. Hajde da igramo, hajde da plešamo. Zašto očajavati? Zašto tovariti na svoje leđe tuđe brige? Tu je vino, tu je muzika, tu su vrale ženske grudi. Ljudi se vesele, igraju, pobeđuju i mi ih slavimo.
Nebu blješt vatrometom, šopanci teku ulicama. Hajde da zaboravimo na brige. Glad nas čini lakim i mi plešemo kao niko pre nas. O, kako smo laki iskakutavi, kako smo srećni. Hajde da se opijemo i zaprašamo kao deca. Hajde da igramo i slavimo. Nije važno šta, važno da smo laki, iskakutavi i srećni. U vinu istina, neimnost i blagoslov. U vinu istina, neimnost i blagoslov. Pogledajte ih kako plešu, u znoju, u muci, u naporu da zadovolje. Pogledajte ih kako pevaju, prosti, isprazni i do ludila opijeni narkoticima i prividima važnosti. Ne osvrćite se na te klonove, odbacite sve koji su u haljinama elita našli svoja konačišta. Ne gubimo vreme, plesati po brijaču znači priznati ga za svoj podijum. Ne gubimo vreme, smejati se svoje bedi znači prihvatiti je kao sudbinu.
Ne gubimo vreme. Svaka parodija je umirenje, svaka komika je predaja, svaki smeh je izdaja. Prošla su vremena apatičnih kritičara i pacifista revolucionara. Sada je naše vreme. Nije važno koliko nas ima, već na što smo spremni. Nije važno što pred nama stoje milioni izgubljenih, jer mi imamo cilj i vidimo put. Dobar dan. Izvinite, kažem drugi. Znate li gde ih mogu naći? Ne, Izvinite onda, doviđenja. pričekaj, htio bih da malo popričam. Vrlo rado, ali ja sada stvarno žurim. Ne brini, velike stvari se dešavaju ni prerano, ni prekasno. U redu. Mislite li da ih je teško pronaći? Zavisi Od čega? od onoga što pronađeš. Ne razumijem. Zašto trebaš drugi? Ovako više ne mogu. Želim da mi se pridruži, hoću da pronađem mir. Za tako nešto postoji suviše težak put. Upravo ste. Ne. Htio bih ti ispričati jednu priču. Neće ti oduzeti puno vremena ako je saslušaš. Naravno, samo izvolite. Jednom dok sam čekao u redu za plaćanje struje, red je bio dug, a meni nije bilo dobro. Najprije je došao jedan mladić koji se poznavao sa radnikom na šalteru i svoje obaveze platio preko reda. Nakon njega naišao je radnik elektrodistribucije koji također je platio sve obaveze preko reda. To je razljutilo jednog snažnog mladića iza mene koji je rešio da uzme stvar u svoje ruke i također plati sve obaveze preko reda. Dok je prolazio pored mene, udario mu reber. Ja sam pao. Sljedeće što se sećam da me taj isti nasilnik vozio u bolnicu. Tako da ni ja ni on nismo odradili ono zbog čega smo došli. Sećam se toga. Ja sam bio onaj prvi mladić koji je svoje obaveze platio preko reda. Ne, to sad nije bitno. Jeste. Ja se kajem. Ja sam tada bio slep. Nisam znao šta je pravo. Sada sam drugačiji. Stidim se sebe iz tog vremena. Nema potrebe da se izvinjavaš. Jer nikad nisam osjetio takvo zadovoljstvo kao tada. Kako? Da, nikada se nisam osjećao lepše nego tada. Jer sam uspio da istrijem u onome što je pravo. Ne razumijem. Pa vidiš, dok me nasilnik vozi u bolnicu, on je kroz suze govorio o svom kajanju i molio me za oprost. Ja sam mu ga naravno dao, ali nikada se nisam osjećao lepše nego tada. Ne zato što je jedan čovjek plakao pred nama, već zato što sam u jednoj tako beznačajnoj situaciji uspio da istrijem za ono što je pravo. I znaj, nema ničeg lepšeg od žrtvovanja za pravo. I ja sam zahvalan svima vama jer ste mi to omogućili. Razmisli. Mi se cijeloga života trudimo da pomognemo onima koji su nam dragi. Pod izgovorom da kad već ne možemo svima, možemo bar onima koji su nam najbliži. Ali tek onda, kad se žrtvujemo za pravdu, tek onda pomažemo svima. Tada oslobađamo naše dobročinstvo, sebičnost pomaganja samo onima do kojih nam je stalo. Ali ipak nam ostaje nešto od sebičnosti. Da, ostaje nam lično zadovoljstvo veće nego jedno drugo. Vrlina koja opravdava prošlost, uplemenjuje sadašnjost i postavlja temelje za budućnost. Ali lična žrtva će preobratiti nekolicinu njih koja može da je razumije. A većina je neće razumjeti. Za njih će to biti samo razlog više da ne traže pravdu. Upravo si. Ali za preobraćanje većine moraš na žrtvenik postaviti mnogo više od tela. Moraš žrtvovati dušu. Kako žrtvovati dušu? Razmisli. Za onoga koji zna kako zadovoljstvo nosi žrtvovanje tela, koja bi žrtva bila veća i ticala se duše, kad smo tijelo već našli granice? Nešto što nanosi bol bez ikakve satisfakcije. Kažnjavanje. Vi ste znači drugi.
Nisam ja drugi, ja ne mogu biti drugi. Zašto? Ja sam mrtav, žrtvovao sam svoje telo. Kako ću onda pronaći ljudi? Nećeš ih naći. Drugi se ne nalazi, drugi se postaje, drugi se postaje. U ovom trenutku, kada telo nema snage da proizvede dah koji bi se pretvorio u glas dovoljne frekvencije, da protrese umoštalo truplo političke elite, ona mora nametnuti svoju volju drugačijim sredstvima. U ovom času kada frustracije očaja i gneva svom silinom udaraju prenategnute krvne sudove, moramo oštrim rezom pustiti da spasonosno poteče crvena tečnost života. Ne slušajte piskave glasove onih koji iz jazbina samoveličine aminuju pasivni ropot strpnje. Ne slušajte jeftine besede samosažaljivih, koji iz alkoholnih isparenja sikću smrdljivi zadah truleži nostalgije. Smrti se boji onaj koji već čuje njen šapat u svom umu. Zato krenite u borbu kao u spas, krenite u bitku kao u radost, krenite u bol kao u pobedu. Neka svi koji su od vaše bede izvlačili korist, osjete jezu od zvuka vaše pesme. Neka svi koji su se peli na vaša savijena leđa, oslepe pred vašom zastavom. Posejimo smrt kao đubrivo za život koji treba da nikne. Mogućnosti razgovora davno su prošle. Ispreviđene i ismejane, one su postale svoje suprotnosti. Ruka koja je nekada pružala mleko, sada pruža pelin. Reč koja je nudila utehu, sada škrguće uvrede. Srce koje je nudilo ljubav, sada lupa gromkim dobošima rata. Mi ne govorimo o jeftičavom Isusu, od koga je poludelo ljudsko društvo napravilo najveću kurvu ikada i čiji leš perverzno bucaraju po sramnim krstovima. Mi govorimo o Pustolu, o najslobodnijem i najsavremenijem čoveku od svih, koji je pre odabrao da bude
bude masakriran, nego da živ trune sa ostalima. Govorimo o onom čoveku kakvim svi mi želimo da budemo. Ti i ja. Traženi Isus Hrist. tereti se za zavođenje masa, anarhističke tendencije, zaveru protiv državnog autoriteta. Bitne karakteristike: ožiljci po šakama i stopalima. Zanimanje, Radnik. nacionalnost, Neman. predstavlja se imenima: sin čoveči, poslanik mira, svetlost sveta, spasilac. Traženi nema stalno prebivalište. Takođe nema bogatih prijatelja i najčešće provodi vreme u siromašnim kvartovima. Njegovo društvo su bogohulnici, ilegalni emigranti, cigani, homoseksualci, prostitutke, siročad, revolucionari, teroristi, izbeglice, nezaposleni, beskućnici, osuđenici, robijaši, progonjeni, zlostavljani, besni, očajnici, majke koje vrište u Bosni, Libiji i Iraku, skitnice, klošari, narkomani, izgnanici. Moguće je da nema roditelje. Možda mu je majka kurva. Možda mu je otac robijaš ili na ilegalnom radu u inostranstvu. Traženi ne pripada društvenim grupama ni političkoj partiji. Takođe ne pripada ni jednoj crkvi. Na partijskim konvencijama i sastancima nećete ga naći. On odbija slogane i manifeste. Nije ni katolik, ni pravoslavac, ni musliman. Nije ni crnac, ni jevrej, ni kinez. I nikad ne nosi uniformu. Traženi širi utopijske ideje. Mora se shvatiti kao ozbiljan uzurpator. Korisne informacije koje bi pomogle njegovom hapšenju možete dostaviti svakoj policijskoj stanici. Mene traži policija. Mene traži policija jer sam govorio ljudima da poredak sveta kakav danas poznajemo mora da nestane. Poredak sveta koji dozvoljava sveštenicima da osvećuju vojnike koji ubijaju u Bosni, u Libiji, u Iraku. Ja nisam zvanični crkveni Isus. Isus koga su prihvatili policija, bankari, sudije, dželati, oficiri, crkveni šefovi, političari, tajkuni i ostali predstavnici moći. Ja nisam superstar koji izvodi predstavu na krstu i koga vi ošamarite kada izađe iz svoje uloge i koji zbog toga ne može da vam kaže dosta mi je vaših raskošnih povorki i rituala. Vaša okleđivanja su mi odvratna. Ona smrde na spaljeno ljudsko meso. Ne mogu više da podnosim vaša sveta slavlja i praznike. Možete da se molite koliko hoćete, ja neću da vas slušam. Zadržite za sebe vaše idiotske titule, časti i pohvale. Ne želim ništa da imam sa njima. Ne želim ih. Ja nisam podupirač vašeg mira i bezbednosti. Bezbednosti koju ste stekli suzavcima i pendrecima. Nisam ni garant reda i poslušnosti. Reda i poslušnosti u zatvorima, kaznenim institucijama, azilima za mentalno obolele. Ja sam neposlušan. Onaj nemjerni koga mesto ne drži i koji nema svoju kuću. Nisam ni garant uspeha, ni čuvar bankovnih računa i imovine. Ja sam beskućnik koji pravi probleme gde god se pojavi. Ja sam agitator, onaj koji poziva na delo. Ja sam vrisak, ja sam hipik, propalica, terorista, kibucnik. Ja želim da oslobodim zatvorenike. Ja želim da slepi progledaju. Ja želim da izbavim učenike. Ja želim da unesem ljubav u vaše srce. Ljubav koja nadmašuje sve što postoji. Ja želim da vas preobratim u živa ljudska bića. Besmrtnike. Mnogi će vas mrzeti zbog mene.
Smejaće vas, podrugivaće vas, pljuvaće vas, tući će vas, hapsit će vas, zlostavljaće vas, sudit će vam i ubijat će vas. Ne plašite se onih koji ubijaju telo. Oni ne mogu da dodirnu vaša goruća srca. Šta vam je rečeno u mraku, izgovarajte na svetlosti. Šta vam je šaputano, vičite sa krovom. Jer ništa nije skriveno što se neće otkriti, ni tajna koja se neće doznati. Idite među ljude i govorite, vreme je. Oslobodite zatvorenike. Izbavite mučene. Učinite da slepi progledaju. Vaskrsnite mrtve među vama. Izgonite obmane iz čovečanstva. Ko štedi svoj život, izgubit će ga. Ko se ne boji istine i živi u skladu sa njom, nikada neće umreti. Jer čak i kada premine, i dalje će živeti. Ljubav će mu dati večni život. šapnuo Isusu na uvo. Došli su tvoja majka i tvoje braće. Žele da razgovaraju sa tobom. Žele da te vide, ali ne mogu da se probiju kroz gomilu. Ko je moja majka i ko su moje braće? Pogledaj, moja majka i moja braća, jer samo oni koji slušaju moje reči i razumeju ih su moje sestre, moja braća i moja majka. Sveštenik je prišao i pozvao Isusu u svoj dom na večeru. Isus je pošao i mnogi članovi njegove komune pošli su sa njim. Čim su stigli sveštenikovoj kući, Isus je odmah seo za sto
i obratio se svojim gladnim pratiocima. Jedite i pijte, šta vam je posluženo? Sveštenik koji ga je pozvao je bio besan i pitao je Isusa: zašto ste odmah počeli da jedete, ne pomolivši se pre toga? Zašto si doveo ovde celu svoju komunu? Viđen si da jedeš i piješ u svim prilikama, zašto nikada ne postiš? Svinje jedne, zašto kršite naše zakone? Zašto nikad nisi viđen da se moliš? Zašto si me zvao ako ne želiš da i drugi jedu? Vi sveštenici se svađate oko najboljih mesta za trpezom, a uznemiravate se oko manira siromašnih koji jedu i piju jer su gladni i žedni. Nazivate ih proždrljivcima i pijanicama, kao što si mene nazvao proždrljivcima i pijanicom. Ali vi jedete i onda kada niste gladni i žedni. Teško vama, sveštenici. Vi ste za sebe obezbedili najbolja mesta u crkvi da bi svi mogli da vas gledaju. I nije vas sram da vam javno ljube ruke i nazivaju svetim očevima. Zašto bi vama neko ljubio ruku? Zašto ste vi sveti? I čiji ste vi očevi? Očevi onih koji pucaju iz istih pušaka koje ste vi blagosideli u moje ime. Očevi bogani. Očevi majki koje vrište u Bosni, u Libiji, u Iraku. Očevi udovica. Očevi siročevi. Vi ste prekršili zakon. Vi jadni ludaci. Prelazite zemlje i okeane da biste preobratili jednog vernika, a onda kada ga pronađete, pretvorite veru u nešto gore od bordala. Jedan političar se razbesneo i ustao. Uvredio si nas tako bezobraznim rečima. Teško vama, političari. Natovarili ste na ljude neverovatno ograničenje, a ta ista ograničenja vas nimalo ne dotiču. Teško vama, političari, ubice. Podigli ste divne spomenike, uneli ih u crkvi i kanonizovali, a upravo ste vi te ljude i oterali u grob. Teško vama, političari, vi istinski kriminalci. Oduzeli ste ljudima svaku mogućnost da saznaju istinu, a onog ko uzvikuje reči istine udarate po licu. Teško vama, političari i sveštenici. Slogani koje izgovarate samo su obične ljudske fraze. Besni političari i sveštenici pitali su: ko si ti? Ko ti je platio da ovo radiš? Ko ti daje pravo da sve ovo kažeš? Daj nam znak ili čudo da nam dokažeš da si spasilac. Znaci i čuda trebaju slaboumnima i zlima. I neću dati ni jedan znak ni čudo osim poziva koji upućujem čovečanstvu. Kada je Isus ušao u sveti grad, mnogi koji su čuli da je došao, užurili su da ga dočekaju. Brali cveće i bacali ga pred njegove noge. Političari i sveštenici su bili uplašeni. Taj uzurpator mora da bude osuđen što je pre moguće, da bi se ponovo uspostavio red i mir zbog bezbednosti i dobrobiti naših građana, koji imaju pravo da vide funkcionisanje naših zakona. A članovi komune govorili su Isusu: napustimo ovo mesto. Ljudi kojima govoriš te ne razumeju. Političari i sveštenici te mrze i podgovaraju narod protiv tebe. Nikada ti neće oprostiti što si govorio istinu. Šta ti možeš da uradiš da ih zaustaviš? Oni imaju policiju, vojsku, suzavce i mašinke. Ne mogu da odem dok nepismeni ne budu sposobni da čuju i razumeju. Ja gorim sa osjećanjem za njih. Ovih dana oni će razumeti moje reči i živeti u skladu sa njima. Zar nisam već rekao da ko nije plašljivac i živi u skladu sa istinom i posle smrti on nastavit će da živi? Ja sam se rodio kao svetlost, da niko ko sluša moje reči ne bi ostao u tami. Ja sam došao da vam dam život. Ja nisam došao da sudim zlu, ali onaj ko ne sluša moje reči, staće pred svog sudiju.